ideš jutro na operaciju, jel? A, ne, utrok. A sutra mora da je tam? Pa jebam neka, nema pojma. Ide. Godinu dana se ono neće poraviti. Neće se poraviti pun kurac. Kaže, treba neku plastiku da joj ograđuje u... Prvo, ta težina ne može da podnese. Da, da. Me uhvatila neka anksioznost, nešto me uhvatilo, nešto, ne mogu ljude, ne mogu. I trudim se na sve načine kao da ha ha hi hi kao i idem tamo, jedem govno. Najće taka perioda. Dobro, kako bude sad, se približava kraj, bit će lakše. Svesna si da izlaziš malo. Isto mi je ovako nešto i prošle godine, otprilike ovaj period. Zajedan ovaj period. Još pogotovo sa svim ovim. Samo da prođe 12. Da mi još cigare.